ljudi, ovo je moj zvanični prvi vlog. Kad ste se posljednji put sankali? Zašto sam ja u šumi? Oh, možemo sutra da dođemo opet. Da, sutra opet. Još svaki dan ćemo ti da vode. A ne snima ništa? Ma jok bro, sad ga snima. GoPro stop. GoPro stop recording. Čekaj, Mamir, ti ćeš je. Ma idem u fitness. 3, 2, 1. Pa da, ne bi bilo loše da ugazim malo ovaj sneg, da vidim ono. Alvira, ova nisi trebala da napraviš. Sad si ga zeznula, star muški. Jeftino, znači nekvalitetno. Ja sam njena bivša profesorka u srednjoj muzičkoj školi. Da, predavala mi je predmet koji nisam trebala da pohađam. Eto tako, ljudi dele, šire ljubav. Spread the love, come to the Shar Mountain and spread the love. Au, sad ima da duva u 16:32. I vuče me i kad ide me spust, a ne skračeš da mu tapaš me! Ajde, vuči! Ja sam se zavrazala i idem. Meni je uvek bila želja da pustim dron u tom pravcu. Ali ja sam planirala, već. Prva sam rekla. Hoćemo ista kombinacija, whatever. Ja nemam ništa protiv, ako ću ti uđeš kupi. Wish me luck. Stvarno, odlično, jako lepo, snimale, malo smo slikale. Malo smo letile. Z dron. Ja. Ja ti imam jedna jako uba uspomena tu kao dron. A smem ti da pokažem? Smeš da pokažeš ako ćeš. Ja smem da vam pokažem. Mi se kupi. Prsti bo... Pazite se uz dron mnogo. Made mistakes, but mistakes make you strong. Znate koja je ironija? Kad sam bila mala, ja sam uvek, znači, volela automobili i to, ne znam, od malena jednostavno. Ja sam mislila, kad ću napuniti 18 godina, da će moj otac meni da kupi za 18. rođendan jedan Suzuki Jeep. A taj Jeep u to vreme je bio ovaj. I sad dolazim ovde da snimam ovu kuću gde su moji preci živjeli i vidim parkiran džip ispred ove kuće. Znate šta? Ništa. E, a vidite ovo, bratska kuća. Mislim, super vreme za snimanje B-rolla. Ne treba meni toliko puno ljudi da ima napolje. Ali bar da ima neko. I eto me na Paliću. Ženski štrand. Imam sad super pogled na ovaj, na komšiluk. Šalim se.
bih morala da kažem koje je najlepše mesto u okolini Prizrena, gde je najlepša priroda, zasigurno bi bilo ovo mesto. Jeste najlepše. Trenutno kažu da je ovo najbolji telefon na tržištu, najbolji među svim telefonima. Konvinijenta. Kad pritisneš, znaš, ono je te James Bond se pretvara vas na tobi otkrivaj. Idi dok si mlad. Ovo je dobra. Zabravit ću srcu da te voli. Dobar dan. Dobar dan. A treba nam put za onaj Bokokotorski zaliv, ali gore da budemo na ono brdo. Gdje put? Za Bokokotorski zaliv, ali treba nam da budemo ono... Na ono brdo, vidi kovac, ja. Desno. Desno, inače ti ima serpentine i doći ćete na malo uzvišenje, Njeguš ili Lovće, te desno, popnite se i nemojte ne kredi da se spuštate, nego onda pitajte nekoga da... Baš. Da ćete gore tići gore, znači kad krenete dolje, završite tu budu. Hvala vam puno. Why are you beeping? Serpentina, što je serpentina? Što je jad? Serpentina je put! Stvarno? Čekaj, pita ovoj žun. Izvinite. Dobar dan! Treba nam vidikovac na Kotor. Treba nam vidikovac na Bokokotorski zaliv, ono da se vidi sve od ozga. Uopšte nije smešno, nije smiješno. Sve je to dole Bokokotorski zaliv, čim uđete u u Kotor. Kad divlje koze smo, ništa ne može bolje da se kaže osim divlje koze. A da, šta se šejke još tu? Evo ga, stigli smo! We are the champions! Oči su mi more jadarsko, srce mi je duša slovenska, ja sam ljubav slovenka. Si naša položaj. Na ovom mjestu sam odlučila da vlogujem. Ajde kaži mišljenje o Almiri Master. Mišljenje o Almiri Master, šta misliš? Šta misliš o Almiri Master, mišljenje? Aaa, sve najbolje. Sve najbolje, dobro. Ovaj deo ću ubaci u vlog. Uvijek kad uključim kameru i pitam nekoga nešto i lupetaš ti se tome nešto. Ti pitaš kako je proizvrlo, a ne valja ništa, onda isključi kamera, kako je dobro. Sad kad pogledam unazad, ono mi je kao, wow, gdje sam se bila, ono, znate kad vas pita neko, ono, ne vidi vas godinu dana i pita vas, pa, šta ima novo, nismo se vidjeli godinu dana, šta se sve desilo, i ono kao, pa ništa, ono, sve isto, nema ništa, i onda ja pustim sve vlogove i vidim, kako nema ništa, pa ima svašta nešto, bila si Almira tamo, bila si ovamo, znate šta, naporno da se vlogu i da se ide po snegu, Ajde, ja da ono gore. Ajde, vidimo se kasnije.